Osta kako će moći da se riješi? Možda hoću da ga se od tog riješi. Borili smo se i borili. Ja mislim da se slažem. A ti sam ja sam bio dobar. Neko me uziva roda često. Znate, to mjesto hoćesti se razao. Jeste istina, vladari kurmiti imaju svoja štedost. Što da radi? Znate? Ne mogu reći. Da pa kako? Opere nešto. Kako? Ja mogu sve. Ajde neko da se pozdravi. Treba naći djeva. Eto znam. Ajde. Joj, pa. Mora. Tu se da ne izvodeni, pa mora doći do njega. A spao sam. Joj. Oda brat, ja sam dobri letni. Da će iti bati. Sada treba da se na ovdje. Ja. I dosta vi odstao. Šapa kako ne ja letim. Suče, molim. Doći vamo. Joj. Kako je to snimati? Šta je to? Spustiš kameru, hodaš gore, ne možeš tako snimati. To ne daš kameru. Eto, tu gospodaš. Novi Gor, to 6. kraj. Dobro sam se. Stila je treći. Dobro je kako si. Dobro je. Evo na Novi Gor. Da si dobar, jesam, tako da je. Super ide. Da jest. Dobro je svi, jesmo, dobro smo. Dobar sam i ja, što kao ti. Što mi ima i svega. Joj, to će neki zločin. Dobro. Vidiš? Zločin. Kako da nema. Šta si mi vrati? Kužba. Pardon. Samo malo pričati. Kužba. Mogla prođe. Halo, pića. Šume. Pusti. Ja znam. Pardon. Kako ti? Tiša. Kako si ti radi i ne boriš? Borio sam se. Sam se dobar. Da. Brišno. Ok. Za početak. On će ti se vodići. Ja tišao. Ja sam pobjedio. Če super. Ja sam pobjedio svima. Ja sam htio pao. I diamantni mit. Ja sam pao u nesvijest. A ja sam pao da sam kao da sam pao. Ovaj je COVID sada uništen. Uništiti ovaj dansko.
Ja sam danas Scorpić 581. Tako sam odlučio da ja sam danas ta i bit će super. Doviđenja!